treba izbori da se dogode što pre do kraja decembra. Upravo da se ne bi razvodnila stvar, da se ne bi manipulisalo u javnosti, hoće Džajić, neće Džajić. Ja mislim da treba da bude Džajić i obavezno Džajić predsjednik kluba. Znači, nema opasnosti da ćete vi biti predsjednik kluba? Ako vi mislite da je to opasnost, onda nema opasnosti. Kao što nema izgleda opasnosti da ćete vi biti potparol kluba. Ja to nikad nisam ni želao. Otkud znam, ali čini mi se, Anđelo, gledajući vas niste dobro obavešteni. i slušajući vas sam... da ste nečim povredili. Niste... Ako sam vas ja povredio, izvinjavam se, ali ja ne znam kad sam vas ja povredio, ali onda niste smeli da udarite, ne znam, na ovo ili ovo, pa ste kao rekli, aj sad ćemo mi da udarimo Čovića. Ne razumem zašto. Da me udari, da me onaj naziva problematičnim čovekom zbog Kosova. A nije to bila tema u emisiji? A dajte, Franjište. Ne se pravimo blesavi. Ne glumite male mace ovdje. Ko je ubacio žeton da tako uradite? Ili vama, ili Jovanović? Mislite stvarno da je neko... Evo, pitam beogradskim žargonom. Ko je ubacio žeton? To stvarno mislite da ima neko... Evo, hoću ja da budem sada... Neki centar moći koji ne Sada ja hoću da budem Anđus i da se malo ponašam paranoično. Ja vam tvrdim da nema centra moći. Odlično, verujem. Onda žeton nije bio. Ne. A na struju, na baterije? Ne znam, struje i baterije, ali vam ja kažem... Ok, ajmo da budemo malo još i ozbiljniji. Ovo što ja pričam, ja lično